došla sa dečkom, ušla ovde da ima dečka Andru, ispostavljaju da spavala i kod Karića, i ovde sa Fiđom i odjednom, jeste njen govnar, odjednom, znam ja da je to bilo lijepo, sad ja govorim opet ovo što ne smijem, ali to jače od mene, nemojte mi onda postaviti takva pitanja, ali dođe ti u nepretu situaciju. Znam ja da bi bilo lijepo to za narod i produkciju i sve, evo je prevarena jadna žena sa tri dečka, prevari ovaj buzdovan, ne uste me za jezik, znaš. I to meni krivo. Luna je glupa, propastila sebi život svojim postupcima, nije zla. Ne kažem i da je Kija loša osoba, ali ne volim kad se pravi svetica od nekoga, a svi znamo da nije. To i ti znaš, ali neš reći, to ti drugarica i ne ide da velika zvezda naša bude. Znači, to smo, ko što ja kažem za sebe, ja kažem da si ja divan. Šta sam uradio u Zadru, bio onda mentol. Razumeš? Ali